Optuženi B.J. je uhapšen ubrzo nakon ubistva i nalazi se u pritvoru. Ubistvo je izvršeno nožem na jednoj od jabučkih raskrsnica u junu mesecu. Više tužilaštvo u Pančevu podiglo je optužnicu protiv B.J. koja ga tereti za krivično delo ubistva Dejana S. i suđenje je počelo nedavno. Nakon završene istrage, odnosno pripremnog postupka prema maloletnom B.J., Viši javni tužilac iz Pančeva za maloletnike je 4. avgusta 2010. godine podneo optužni akt zbog osnovane sumnje da je maloletnik izvršio krivično delo ubistva. Održan je jedan glavni pretres na kome je maloletnik saslušan. Sledeći pretres je zakazan i sada se očekuje saslušanje svedoka i veštaka. Obzirom da prema odredbama Zakona o maloletnim učiniocima krivičnih dela, pritvor prema starijem maloletniku ne može trajati duže od 6 meseci od dana podnošenja optužnog akta, očekuje se i trebalo bi da i postupak bude okončan u tom roku. Ubistvo nožem izazvalo je revolt meštana Jabuke koji su protestovali noćima u ovom selu. Pošto je optuženi romske nacionalnosti, protestne šetnje su organizovane u delovima Jabuke gde žive Romi. Za vreme šetnje dogodili su se i pojedini incidenti, a u jednom trenutku Jabuku je čuvala žandarmerija. Uhapšeno je 6 lica iz Jabuke zbog sumnje da su izvršili krivično delo izazivanja rasne, verske i nacionalne trpeljivosti tokom protestnih šetnji. Posle istrage osumnjičeni su pušteni da se brane sa slobode, a više tužilaštvo u Pančevu podiglo je optužnicu protiv ovih lica.